Artur Conan Doyle, Mazarinov dragulj. Doktora Watsona ponovo obuze prijatan osjećaj kada se našao u zapuštenoj sobi na prvom spratu Baker Streeta, u sobi koja je bila polazna tačka tolikih značajnih podviga. Baci pogled unaokolo na dijagrame i mape po zidovima, na nagriženi sto sa hemikalijama, na kutiju za violinu prislonjenu o zid u jednom uglu sobe, i na korpu za ugalj u kojoj su se oduvek, pored uglja, nalazile lule i duvan. Pogled mu se najzad zaustavi na svežem i nasmejanom licu mladog, ali veoma mudrog i taktičnog sluge Bilija, koji je bar donekle popunjavao prazninu usamljenosti od sveta u kojoj se kretala hladna prilika velikog detektiva. Izgleda da se tu ništa nije promenilo, Bili. Vi se ne menjate. Nadam se da se isto može reći i za njega. Bili baci pomalo zabrinut pogled na zatvorena vrata spavaće sobe. Mislim da je u postelji. Verovatno spava, odgovori sluga. Bilo je to jednog divnog letnjeg dana u 7 sati uveče, ali je doktor Watson isuviše dobro poznavao neuredan način života svog starog prijatelja da bi se tome začudio. To znači da je nekakav slučaj u toku, zar ne? Da, gospodine. Sada je sasvim obuzet njime. Plašim se za njegovo zdravlje. Sve je bleđi i mršavije, a i ne jede ništa. Gospođa Hudson ga je malo čas pitala, kada želite večerati, gospodine Holmes, a on je odgovorio, preko sutra u 7:30. Da, Bili, poznato mi je. Sada prati nekoga. Juče je čitav dan bio van kuće, preobučen u radnika koji traži posao. Danas je izašao maskiran u staricu. Uspeo me prevariti, iako bi trebalo da već dobro poznaje njegov način rada. Bili se pritom naceri i pokaza veliki ženski suncobran prislonjen od divan. To je deo staričine garderobe, reče. Ali čemu sve to, Bili? Bili spusti glas kao da govori o važnim državnim tajnama. Vama mogu slobodno reći, gospodine, ali samo neka to ne ide dalje. Radi se o krađi krunskog dragulja. O krađi dragulja koji vredi 100.000 funti. Da, gospodine, moraju ga pronaći. Evo, na tom istom divanu sedeli su predsjednik vlade i ministar unutrašnjih poslova. Gospodin Holmes je bio s njima veoma ljubazan. Kada im je rekao da će učiniti sve što može, odmah su se oraspoložili. Bio je tu i Lord Cantlemer. Oho! Da, gospodine, a vi svakako znate šta to znači. Rekao bih da je to veoma krut čovjek. Predsjednik vlade mi se vrlo sviđa, a nemam ništa ni protiv ministra unutrašnjih poslova, koji mi izgleda kao pristojan i dobronameran čovjek. Ali njegovo lordstvo ne mogu da podnesem, a ne podnosi ga ni gospodin Holmes. Znate, on nema poverenja u gospodina Holmesa i bio je protiv toga da mu se poveri ovaj slučaj. On bi zapravo voleo da gospodin Holmes ne uspe. A gospodin Holmes zna za to. Gospodin Holmes uvek zna sve što treba znati. Pa lepo. Nadajmo se da će uspeti, pa će Lord Cantlemer doživjeti neprijatnosti. Nego, recite mi, Bili, čemu ova zavesa na prozoru? Tražio je da ga tu postavimo pre 3 dana, gospodin Holmes. Imamo nešto zgodno iza nje. Bili priđe prozoru i povuče u stranu zavesu koja je zaklanjala izbočeno polukružno prozorsko staklo. Doktoru Watsonu se ote usklik iznenađenja. Pred njim se ukaza lutka u sedećem stavu, verna slika i prilika njegovog starog prijatelja u kućnom kaputu, oborene glave, napola okrenute prema prozoru, kao da čita neku nevidljivu knjigu, a telo mu je duboko utonulo u naslonjač. Bili otkači lutki glavu i podiže uvis. Nameštena je pod raznim uglovima kako bi što više ličila na živo biće. Da žaluzine nisu spuštene, ne bih se usudio da je dotaknem. Kada su podignute, s druge strane ulice možete je sasvim dobro videti. Već smo ranije jedanput upotrebili nešto slično ovome. Pre nego što sam ja ovamo došao, reče Bili i povuče potom sasvim u stranu zavesu pa pogleda na ulicu. Neki ljudi nas sa one strane posmatraju. Na onom se prozoru vidi neki prikan. Pogledajte.
Watson je bio upravo koraknuo prema prozoru kad se otvoriše vrata spavaće sobe i na njima se pojavi duga i mršava prilika Sherlocka Holmesa, bledog, umornog lica, ali čvrstog i energičnog korak, kao uvek. Jednim skokom nađe se pored prozora i ponovo spusti žaluzine. Dosta je toga bili, reče. Izložili ste se smrtnoj opasnosti, moj mladiću, a sada ste mi baš najpotrebniji. O, Watsone, drago mi je što vas opet jednom vidimo u svom starom stanu. Vi nailazite uvek u odsutnom trenutku. Čini mi se da je tako. Billy, možete otići. Taj mladić predstavlja za mene pravi problem, Watsone. Često se pitam, smem li dozvoliti da se izlaže toliko opasnosti? Opasnosti? A od čega, Holmes? Od iznenadne smrti. Večeras očekujem nešto. A šta to? Očekujem da me ubiju, Watsone. Šalite se, Holmes. Ne. I moj ograničen smisao za humor mogao bi smisliti bolju šalu. Mogli bismo se, međutim, bar na čas udobno smestiti. Hoćete li malo alkohola? Sifon sode i cigare naći ćete na starom mestu. Smestite se, kao obično, u svoj naslonjač. A zašto ne jedete? Zato što čovekove sposobnosti glađu postaju istančanije. Uostalom, vi, kao doktor, dragi Watsone, morate i sami priznati da probava, makoliko povoljno uticala na krvotok, loše utiče na mozak. Ja sam mozak, Watsone. Sve ostalo u meni je samo dodatak. Stoga moram obratiti pažnju prvenstveno mozgu. A opasnost o kojoj govorite, Holmes? A da, možda bi bilo korisno da upamtite ime i adresu ubice. Prenećete iz Scotland Yardu uz moj pozdrav i posljednji blagoslov. Zove se Silvius. Grof Negretto Silvius. Zapišite to, čoveče, zapišite. Moorside Gardens 136. Jeste li zapisali? Čestiti Watson se uznemiri i namršti. Znao je vrlo dobro kakvim se velikim rizicima Holmes izlaže, pa je bio potpuno svestan da se ono što je njegov prijatelj rekao može smatrati više kao podcenjivanje nego kao precenjivanje situacije. Bio je uvek čovek od akcije, pa se takvim pokazao i ovom prilikom. Računajte na mene, Holmes, i onako sam dan dva slobodan. Vi se baš nimalo niste popravili, Watsone. Sada ste svojim ostalim manama dodali i laganje. Jasno se vidi da ste doktor kog celog dana traže pacijenti. Nemam baš tako ozbiljnih bolesnika, ali zar tog čoveka ne možete zatvoriti? Mogao bih, Watsone. To ga zapravo i zabrinjava. Pa zašto onda to ne učinite? Zato što ne znam gde se nalazi briljant. A da, rekao mi je Billy, nestali krunski dragulj. Da, veliki, žuti Mazarinov dragulj. Ja sam bacio mrežu i ulovio ribe, ali nisam našao dragulj. Šta imamo toga da ulovim ribe? Sve to bi laknulo kada bismo lupeže bacili na kolena, ali nisam ja tu za to. Meni treba dragulj. A taj grof Silvius, je li on jedna od vaših riba? Da, on je morski pas, opasno ujeda. Drugi je Sam Merton, bokser. Sam nije loš čovek, ali grof se njime koristi u svoje svrhe. Sam nije morski pas, on je velika, glupava, tvrdoglava krkuša, ali i on se isto tako praćaka u mojoj mreži. A gde se nalazi grof Silvius? Jutro sam se nalazio tik uz njega, Watsone. Vi ste me videli preobučeno u staricu, ali nikada nisam bio toliko uverljiv kao tom prilikom. Jedan put mi je čak podigao i suncobran. S vašim dopuštenjem, gospođo, rekao mi je, jer, znate, on je upola Italijan, sa svim onim južnjačkim finesama u ponašanju. Kada je neraspoložen, sačuvaj Bože. Život je pun hirova. Moglo je doći do tragedije? Pa, možda je i moglo. Pratio sam ga do stare Straubenzeove radionice u Minroju. Straubenze je napravio vazdušnu pušku, prekrasan primjer, koliko vidim, koji se, po svemu sudeći, nalazi baš sada na onom prozoru tamo preko puta. Jeste li vidjeli drvenu lutku? Pa da, pokazao vam je Billy. E pa lepo. Kroz njenu divnu glavu može svakog trenutka prosvirati metak namenjen meni. Ah, Billy, šta je? Mladić se bio ponovo pojavio u sobi, noseći na poslužavniku neku podsjetnicu.
Holmes pogleda u podsjetnicu i podiže pritom obrve, pa se vragolasto osmehnu. Odlično, tome se nisam nadao. Nemojte propustiti priliku, Watsone. Taj čovjek ima živac, nema šta. Možda ste čuli da je poznat kao lovac na krupnu divljač. Bio bi to zaista vrhunski završetak njegovih izvanrednih sportskih dostignuća, kada bi i mene strpao u svoju lovačku torbu. To je najbolji dokaz da osjeća kako mu se neprijatelj nalazi za petama. Pošaljite po policiju. To ću verovatno i učiniti, ali ne još. Pogledajte, Watsone, oprezno kroz prozor, pa mi recite da li se iko prikrada ulicu. Watson provirio oprezno iza zavese. Da, na vratima se nalazi neki grubijan. Biće to Sam Merton. Verni, bolje reći tupavi Sam. Gdje je taj gospodin Billy? U predsoblju, gospodine. Dovedite ga kad pozvonim. Dobro, gospodine. Watson sačeka da se vrata zatvore, pa se tada okrenu ozbiljnog lica prema svom prijatelju. Slušajte, Holmes, to ne smete učiniti. Taj čovjek je očajnik koji ne preza ni od čega. Možda je došao da vas ubije. Tome se ne bih čudio. Uporno zahtevam da ostanem s vama. Strašno biste smetali. Kome? Njemu? Ne, meni, dragi prijatelju. Ali ja vas nijukom slučaju ne mogu ostaviti. Možete, možete, Watsone. Učinit ćete to jer nikada niste odbili da učestvujete u igri, a ja sam uveren da ćete odigrati do kraja. Ovaj čovjek je došao sebe radi, pa će morati ostati mene radi. Holmes izvadi svoju beležnicu, pa nažvalja nekoliko redova. Uzmite fijaker do Scotland Yarda i predajte ovo dugalu iz krivičnog odjeljenja. Vratite se s policijom koja će tada odvesti ovog prikana iza brave. Sa zadovoljstvom ću to učiniti. Dok se vratite, imat ću verovatno dovoljno vremena da utvrdim gdje se nalazi dragulj. On pritisnu zvonce. Mislim da će biti bolje da izađete kroz spavaću sobu. Taj drugi izlaz je neobično koristan. Volim vidjeti svog morskog psa, a da me on pritom ne vidi. To ću učiniti, kao što znate, na poseban način. Čas zatim bili uvede u praznu sobu grofa Silviusa. Ovaj poznati lovac, sportista i društveni čovjek, bio je krupna, mrgodna ljudina sa ogromnim mrkim brcima, koji su mu padali na okrutne, tanke usne, nad kojima se nadneo velik, povijen orlovski nos. Bio je prikladno odeven, ali su mu kravata od sjajne svile, blistava igla kojom je bila pričvršćena i svetlucavo prstenje na ruci, delovali na kinđurenu. Kada su se vrata za njim zatvorila, on pogledao oko sebe sumnjičavim, uznemirenim pogledom čovjeka koji na svakom koraku očekuje klopku. Ugledavši zatim nepomičnu glavu i okovratni kućnog kaputa koji su se ogledali u prozoru nad naslonjačem, odjednom se trže. U prvi mah na licu mu prevlada izraz zaprepašćenja, ali odmah zatim u njegovim mračnim očima ubice kresnu tračak nade. On se još jednom osvrnuo oko sebe da vidi nema li svedoka, a onda se na prstima, dižući napola svoj debeli štap, približi ćutljivoj prilici. Upravo se bio pognuo da skoči i zada udarac, kada ga sa otvorenih vrata spavaće sobe pozdravi hladan podrugljiv glas. Nemojte je slomiti, grofe, nemojte je slomiti. Sa izrazom zaprepašćenja na zgrčenom licu, ubica uzmaknu i podiže ponovo svoju tešku štapinu, kao da će se njome ustremiti umjesto na kopiju na original. Ali ga nekakva unutrašnja snaga o upornim sivim očima i podrugljivom osmehu Holmesa primora da spusti ruku. Sasvim zgodna stvarčica, reče Holmes približavajući se svoje lutki. Napravio je francuski modelar Tavemier. On je isto toliko vešt u pravljenju voštanih figura koliko je vaš prijatelj Straubenze vešt u izradi vazdušnih puški. Vazdušnih puški? Na šta to vi mislite? Stavite šešir i štap na pomoćni stočić. Hvala vam. Sedite, molim vas. Hoćete li biti ljubazni da izvadite i svoj revolver? Pa dobro, nemojte, ako vam je milije da sedite na njemu. Vaša mi je posjeta zaista došla u dobar čas, jer sam već i onako žarko želeo da sa vama malo porazgovaram. Grof se namrgodi i spuštenih veđa nešto promrvlja.
Ja sam također želeo izmeniti s vama nekoliko reči, Holmes. Zato sam i došao. Ne poričem da sam upravo imao nameru da vas napadnem. Holmes stavi nogu na ivicu stola. Upravo mi se činilo da to smišljate, reče, ali čemu imam zahvaliti tolikoj pažnji s vaše strane? Time što ste skrenuli sa svog puta pa me ometate. Time što ste pustili vaše kreature da me prate. Moje kreature? Uveravam vas da nisam. Ko je šta? Pratio sam ih. To je igra u dvoje. Uzgred da vam kažem jednu nevažnu stvar, grofe Silviuse. Mogli biste me baš oslovljavati sa gospodine Holmes. Inače, s obzirom na prirodu svoga posla, razumećete me. Pa dobro onda, gospodine Holmes. Odlično. No, ja vas uveravam da ste na pogrešnom putu što se tiče mojih navodnih agenata. Grof Silviuse prezriva nasmeje. I drugi ljudi me uhode upravo kao i vi. Juče je to bio jedan stari sportista. Danas neka postarija žena. Ceo dan me drže na nišanu. Zaista, gospodine, vi mi laskate. U oči vešanja, stari baron Dawson je rekao kako je pozorište isto toliko izgubilo u meni koliko je pravo dobilo. A sada mi evo i vi ljubazno odajete priznanje za moje beznačajne ulogice. To ste dakle bili vi, lično. Holmes legnu ramenima. Eno, tamo u ćošku možete vidjeti suncobran koji ste mi tako učtivo predali u minoriju pre nego što ste počeli sumnjati. Da sam to znao, mogli ste ne vidjeti više ovu skromnu kuću. Toga sam bio potpuno svestan. Svi mi imamo propuštenih prilika za kojima žalimo. Ali dogodilo se da niste znali, pa smo evo tu. Grofove natuštene obrve spustiše se još jače nad pretećim očima. To što ste rekli samo pogoršava stvar. To, dakle, nisu bili vaši agenti, već lično vaše pritvorno njuškavo ja. Priznajete, dakle, da ste me uhodili. A zašto? Hajdete, grofe, vi ste bar lovili lavove po Alžiru. Pa šta? A zašto ste ih lovili? Zašto? Sport, uzbuđenje, opasnost. Bez sumnje i da biste oslobodili kraj od napasti. Tačno. Eto, to su vam ukratko i moji razlozi. Grof skoči na noge, a ruka mu se nehotice maši za zadnji džep na pantalonama. Sedite, gospodine, sedite. Postoji još jedan praktični razlog. Treba mi onaj žuti kamen. Grof Silvius se zavali u svoju stolicu sa zlobnim osmehom na licu. Časne mi reči, ja ne znam ništa o tome. Znali ste da vas pratim zbog njega. Pravi razlog zbog kojeg ste noćas tu leži u okolnosti što želite da izvidite koliko zapravo znam o toj stvari i u koliko je meri neophodno moje uklanjanje. Pa, što se mene tiče, ja bih rekao, posmatrajući s vaše gledišta, da je to zaista neophodno. Jer mi je čitava stvar potpuno poznata, osim jedne činjenice koju ćete mi vi sada reći. Gle, zaista, a koja je to činjenica, molim vas, koja vam nedostaje? Gde se sada nalazi krunski dragulj? Grof pogleda oštro svog sagovornika. A, to hoćete da znate. A otkud vam ja, dođavola, mogu reći gde se on nalazi? Možete i reći ćete. Zaista? Ne možete me zavarati, grofe Silviuse. Dok je gledao u njega, oči mu se stisnuše i zasjaše poput vrha čeličnog mača. Providni ste, gledam kroz vas kao kroz staklenu ploču. Čitam vam dušu. Onda svakako vidite i gde se nalazi briljant. Holmes pljesnu zadovoljno rukama, pa podrugljivo uperi prst u grofa. Onda znači da znate, priznali ste. Ništa ja ne priznajem. Čujte, grofe, ako budete razumni, možete sklopiti posao. Inače vam se loše piše. Grof Silvius podiže oči prema tavanici. To što govorite, čist je blef, reče. Holmes ga zamišljeno pogleda kao šahovski majstor koji procenjuje svoj presudni potez. Zatim otvori fioku na stolu i izvadi iz nje malenu beležnicu. Znate li šta držimo u ovoj knjižici? Ne, gospodine, ne znam. Vas. Mene? Da,
vas, gospodine. Tu ste vi u celosti, svako delo vašeg podlog i opasnog života. Da ste prokleti, Holmes, povika grof, uperivši u Holmesa plamteći pogled. I moje strpljenje ima granica. Sve je tu, grofe. Stvarne činjenice o smrti stare gospođe Harold, koja vam je ostavila plimerski posed, a koji ste vi tako brzo prokockali. Vi sanjate. Iscrpna istorija gospođice Mini Varender. Pih, od toga nećete imati koristi. Ima tu još mnogo šta, grofe. Tu je razbojništvo u luksuznom vozu za Rivijeru, izvršeno 13. februara 1892. Evo i falsifikovanog čeka za kredit Lyonas iz iste godine. Ne, tu nemate pravo. Znači da sam u ostalim pitanjima imao pravo? Slušajte, grofe. Vi ste kartaroš. Kada vam partner ima u rukama sve adute, ako odmah spustite karte na sto, možete samo dobiti. Ali kakve veze ima sav taj razgovor s Draguljem o kojem ste govorili? Polako, grofe. Obuzdajte svoje strasti. Dopustite da vam čitavu stvar izložim na svoj običajni način. Raspolažem svim potrebnim materijalom protiv vas, a posjedujem i sve neoborive dokaze protiv vas i vašeg unajmljenog ubice u slučaju krunskog briljanta. Zaista? Znam kočijaša koji vas je dovezao do Whitehalla i onoga koji vas je odvezao. Znam poslužitelja koji vas je video blizu kutije. Znam Ikea Sandersa koji je odbio da briljant za vas izreže. Iki je odao stvar i igra je završena. U jedva savladanom uzbuđenju, grofu skočiše žile na čelu i on poče grozničavo kršiti stisnute prste na svojim tamnim, maljavim šakama. Pokuša nešto reći, ali nije mogao izustiti ni jedne jedine reči. Ja imam jake karte, reče Holmes. Sve ih stavljam na sto. Nedostaje mi još samo jedna. To je Karo Kralj. Ne znam gde se nalazi Dragulj. Nećete to nikad ni saznati. Ne. Dajte, grofe, budite razumni. Razmislite o svom položaju. Zatvorit će vas na 20 godina. Sema Mertone isto tako. Kakvu ćete korist imati od svog briljanta? Pod Bogom nikakvu. Ali ako ga predate, evo, učinit ću jednu nepravilnost. Nama niste potrebni, ni vi, ni Sam. Nama je potreban Dragulj. Predajte ga i, što se mene tiče, pustit ću vas na slobodu pod uslovom da se ispravno vladate. Ako počinite drugu sličnu grešku, ta će vam biti poslednja. Ja ovaj put imam zadatak da nađem Dragulja, a ne vas. A ako odbijem? Onda, nažalost, moram uzeti vas, a ne Dragulj. Holmes pritisnu zvonce. Odmah se pojavi Billy. Mislim, grofe, da ne bi bilo na odmet da i svog prijatelja Sema pozovete na ovo savjetovanje. Na kraju krajeva i njegovi su interesi more uzeti u obzir. Billy, pred ulaznim vratima naći ćete jednog krupnog, ružnog gospodina. Pozovite ga da dođe gore. A ako ne bude hteo doći, gospodine? Nemojte navaljivati, Billy. Budite s njim pristojni. Ako mu kažete da ga zove grof Silvius, on će svakako doći. Šta nameravate sad? Upita ga grof kad Billy ode. Upravo je kod mene bio moj prijatelj Watson. Rekao sam mu da imam u svojoj mreži jednog morskog psa i jednu krkušu. Sada evo izlači mrežu u kojoj se praćakaju i jedna i druga riba. Grof se podiže sa stolice držeći ruku na leđima, a Holmes proturi nešto napola kroz džep svog kućnog kaputa. Vi nećete umreti u svom krevetu, Holmes. I ja sam često na to pomišljao, ali da li je to na kraju krajeva baš tako važno? Kad vaš završetak, grofe, ima više izgleda da bude vertikalan nego horizontalan. Nego ostavimo ta mračna proricanja budućnosti. Zašto da se ne prepustimo nesmetanom uživanju sadašnjice? U mračnim očima arhiz likovca punim prednje pojavi se odjednom nekakav zverski izraz. Holmes je delovao kao napeta puška. Besmisleno je što se poigravate svojim revolverom, prijatelju, reče on mirnim glasom. Vama je savršeno jasno da ga nećete smeti upotrebiti, premda sam vam dao dovoljno vremena da ga izvučete iz džepa. Revolveri su nezgodne, bučne stvari, grofe. Bolje je držati se vazdušne puške. A, čini mi se da čujem lagani korak vašeg cenjenog ortaka. Dobar dan, gospodine Mertone.
Na ulici je prilično dosadno, zar ne? Bokser, krupan, mlad čovek, glupog, skamenjenog lica i ogunastog izgleda, stavio je na vratima gledajući netremice i začuđeno oko sebe. Holmesov prijatan način ophođenja bio je za njega nešto novo, pa, iako je neodređeno osjećao u sebi da mu je on neprijatelj, nije znao kakav stav da zauzme. Stoga se okrenu za pomoć svom prepredenijem prijatelju. Kakva je to igra, grofe? Šta hoće ovaj druškan? U čemu je stvar? Glas mu je bio dubok i promukao. Grof slegnu ramenima, a Holmes mu odgovori umjesto njega. Dopustite mi, gospodine Mertone, da vam to objasnim u tri reči. Igra je završena. Bokser se još uvijek obraćao svome ortaku. Da li ovaj momak želi biti interesantan? Šta mu je? Ja baš nisam raspoložen za šalu. Da, verujem da niste, reče Holmes. Po svemu sudeći, mogu vam kao sigurno obećati da ćete, što god budemo zalazili dublje u veče, postajati sve manje raspoloženi za šalu. Čujete, grofe Silviuse, ja sam zaposlen čovjek i neću tračiti vreme. Sad ću se povući u svoju spavaću sobu, a vi se u mojoj odsutnosti, molim vas, smestite kao u svojoj kući. Dok mene ne bude, objasnite svom prijatelju kako stoji stvar, a ja ću dotle onda isprobati na svojoj violini Hoffmanovu barkarolu. Za 5 minuta vratit ću se po vaš konačan odgovor. Razumeli ste me, zar ne? Za mene postoje 2 mogućnosti. Ili vas, ili dragulj. Holmes se udalji, uzevši na prolazu iz ćoška svoju violinu. Nekoliko trenutaka zatim, kroz zatvorena vrata spavaće sobe, začuše se tihi, tužni zvuci one zarazne melodije. Ama šta je to? Upita Merton kada se grof okrenuo prema njemu. Zar on zna za dragulje? Zna đavolski mnogo o njemu. Nisam siguran ne zna li i sve. Bože, dragi! Bokserovo već i onako prebledelo lice postade još bleđe. Provalio nas je Iki Sanders. Provalio nas? On? Daću mu dobru porciju kad mi dopadne šak. To vam neće mnogo pomoći. Moramo se odlučiti šta da uradimo. Jedan tren, izusti Bokser, pogledavši podozrivo u vrata spavaće sobe. Na onog momka treba pripaziti. Nadam se da ne prisluškuje. Kako može da prisluškuje kad se čuje muzika? To je tačno, ali možda je neko iza zavese. Ima suviše zavesa u ovoj sobi. I kada se osvrnuo, odjednom ugleda lutku u prozoru, pa upirući prstom u nju, zaneme od zaprepašćenja i zastade. Pih, pa to je samo lutka, reče grof. Imitacija, jel da? Ubijte me ako ta lutka nije delo gospođe Tussaud. Pljunuti on i odelo i sve ostalo. Ali ove zavese, grofe. Oh, proklete zavese, samo gubimo vreme, a nemamo ga previše. Zbog dragulja nas može oterati na robiju. Đavola može. Ali pustit će nas da umaknemo samo ako mu kažemo gde nam je plen. Šta? Da mu ga prepustimo? Da pustimo 100.000 somova? Jedno ili drugo. Merton se počeše po svojoj kratko pošišanoj tikvi. On je tu sam. Da ga ucmekamo. Ako se ugasi, nemamo se čega plašiti. Grof zaklima glavom. On je naoružan i pripravan. Kada bismo ga ubili u njegovoj kući, jedva bismo mogli pobeći. Osim toga, svi dokazi koje je prikupio, verovatno su poznati i policiji. Ho, šta je to bilo? Odjednom je doprao do njih neki nejasni zvuk. Obojica odmah priđoše prozoru, ali u isti čas zavlada tišina. Osim one čudne lutke koja je sedela u naslonjaču, u sobi nije bilo nikoga. To je bilo nešto na ulici, reče Merton. Slušajte, gazda, vi ste mozak u ovoj stvari. Smislite dakle nešto. Od vas zavisi hoćemo li upotrebiti motku. Prevario sam ja i bolje od njega, odgovori grof. Dragulj se nalazi u mom tajnom džepu. Neću reskirati da ga bilo gde ostavim. Noćas bi trebalo da napusti Englesku, a pre nedelje treba i da bude u Amsterdamu izrezan na 4 dela. On ne zna za Van Sedara. Mislio sam da Van Sedar polazi iduće nedelje. Trebalo je tako da bude, ali sad će morati da krene prvim brodom. Jedan od nas dvojice će morati sa ovim draguljem da se probije do Lime Streeta da ga upozori. Ali lažno dno još nije gotovo.
Moramo se pomiriti s činjenicama i pokušati sreću. Ne smemo izgubiti ni jedan trenutak. Instinktivnim predosećajem opasnosti koji imaju iskusni lovci na divlje zveri, on pogleda prema prozoru. Da, onaj nejasni zvuk mora da je dopro s ulice. Što se Holmesa tiče, produži on, lako ćemo ga prevariti. Ta nas budala neće uhapsiti. Treba samo da ga uverimo da će dobiti dragulj. Pa dobro, mi ćemo mu obećati dragulj. Uputit ćemo ga na pogrešan trag i pre nego što ustanovi da je na krivom putu, dragulj će se naći u Holandiji, a mi izvan Engleske. To mi se sviđa, povika cereći se Sam Merton. Ti idi i pokreni onog Holanđanina, a ja ću međutim ovoj pijavici štošta napričati. Reći ću mu da se kamen nalazi u Liverpoolu. Ta me kreštava muzika prokleto živcira. Dok on utvrdi da smo ga prevarili, dragulj će već odavno biti razrezan na četiri dela, a mi ćemo se već nalaziti na pučini. Priđi bliže ovamo, izvan vidokruga ove brave. Evo ti, dragulja. Čudim se kako ga usuđujete nositi u sebe. A gde može biti sigurniji? Kad smo ga mi mogli izneti iz Whitehalla, zar ga ne bi neko drugi mogao izneti iz mog stana? Dajte ga ovamo da ga pogledam. Grof Silius baci ne baš laskav pogled na svog ortaka, praveći se kao da nije video pruženu, neopranu ruku Sema Mertona. Šta, zar mislite da ću vam ga dići? Pazite, gospodine, već su mi prilično dozrogrdile te vaše šale. Dobro, dobro, nemoj se vređati, Seme. Ne možemo dopustiti sebi da se svađamo. Dođi bliže prozoru ako hoćeš dobro da vidiš tu divotu. Drži ga prema svetlu. Evo tako. Hvala lepo. Jednim skokom Holmes skoči s lutkine stolice, zgrabi dragoceni dragulj i u tren oka drugom rukom uperi svoj revolver u grofovu glavu. Oba tipa ustuknuše. Pre nego što dođoše k sebi, Holmes pritisnu električno zvonce. Bez nasilja, gospodo, molim vas, bez nasilja. Čuvajte mi nameštaj. Moram biti potpuno jasno da je vaš položaj beznadežan. Dole vas čeka policija. Grofovo zaprepašćenje nadvlada njegov bes i strah. Kako ste dođavola, promuca on. Iznenađeni ste, naravno. Morate naime znati da iz moje spavaće sobe, iza zavese, vode ovamo jedna druga vrata. Strepio sam da me ne čujete kada sam premeštao lutku, ali me sreća poslužila. Tako sam mogao oslušnuti vaš neobično zanimljiv razgovor. Da ste mogli naslutiti da vas ja slušam. Grof odmahnu utučeno ruku. Priznajemo, bolji ste, Holmes. Vi ste đavo u ljudskoj osobi. Da, nisam daleko od njega, odvrati Holmes učtivim smeškom. Spora inteligencija Sema Mertona tek postepeno poče shvatati u kakvom se položaju nalaze. Kad se napolju začuše teški korac i progovori on. Dobro, reče, ali pobogu, otkud još cvili ono gudalo? Još se čuje. Psst, odgovori Holmes. Imate potpuno pravo. Pustimo ga neka svira. Gramofon je divan izum našeg vremena. U sobu nahrupi policija. Istog časa škljocnuše lisice. Policajci odvedoše kriminalce i smestiše ih u fijaker koji je čekao pred kućom. Watson se zadrža s Holmesom, čestitajući mu što je svoj lovorov venac zakitio još jednom lovorikom. Razgovor im prekide staloženi Billy, noseći posluženih s podsjetnicu. Lord Cantlemere, gospodine. Dovedi ga gore, Billy. To je visoko preuzvišeni Pear, prvozastupnik najviših interesa, reče Holmes. Izvanredna poštenjačina, ali sasvim starinskog kova. Šta velite da ga malko raskravimo? Da dopustimo sebi malo slobode? Možemo sa sigurnošću pretpostaviti da mu od onoga što se dogodilo ništa još nije poznato. Kada se vrata otvoriše, u sobu uđe mršava, dostojanstvena prilika izraženog lica sa opuštenim viktorijanskim zaliscima. Njihova sjajno crna boja nije baš mnogo odgovarala lordovom pogurenom držanju i njegovim teškim koracima. Holmes mu ljubazno priđe i protrese mu ruku, ali mu lord ne odvrati stisak. Kako ste, lorde Cantlemere? Hladno je za ovo doba godine, ali zato je ovde toplo. Smem li vam prihvatiti kaput? Ne, hvala, ne mislim da ga skidam. Holmes je bio uporan. Ali, molim vas, dozvolite mi. Moj će vas prijatelj, dr. Watson, uveriti da su te promjene temperature veoma štetne.
Njegovo se lordorstvo pomalo nestrpljivo oslobodi Holmesovog dodira. Meni je sasvim dobro ovako, gospodine. Ne mislim da ostanem duže ovde. Došao sam samo da čujem kako napreduje posao koji ste preduzeli. Težak je to posao, vrlo težak. Kako u rečima, tako i u ophođenju starog dvoranina, ogledao se neprikriven podsmeh. Bojao sam se da ćete doći do takvog zaključka. Svaki čovjek je u svom radu ograničen, gospodine Holmes, ali toga bar može izlečiti od samozadovoljstva. Da, gospodine, bio sam u velikoj nedoumici šta da radim, nema sumnje. Možda biste mi vi mogli pomoći savetom. Prilično kasno mi se obraćate za savet. Mislio sam da imate svoje vlastite, sasvim zadovoljavajuće metode. Spreman sam ipak da vam pomognem. Vidite, lorde Cantlemere, a mi da povedemo krivični postupak protiv lopova. Da kako, kada ih budete imali u ruci? Sasvim tako. Nego, već se sad postavlja pitanje, kako da postupimo s držaocem dragulja? Nije li to možda malo prerano? Ne bi bilo na odmet da već sada imamo pripremljene planove. Pa lepo, recite, šta biste smatrali apsolutnim dokazom protiv držaoca? Stvarni posed dragulja. A da li biste ga na osnovu toga uhapsili? Sasvim sigurno. Holmes se smejao, ali ovaj put, koliko se sećao, njegov stari prijatelj Watson, bio blizu da prsne u grohotan smeh. U tom slučaju, dragi gospodine, bit ću u bolnoj situaciji da preporučim vaše hapšenje. Lord Cantlemere se ozbiljno naljuti. Njegovi uveli obrazi zaplamte odavno prikriveno vatru. Vi dopuštate sebi veliku slobodu, gospodine Holmes. Ne sjećam se ničeg sličnog u svih 50 godina moje službe. Ja sam zaposlen čovek, gospodine, zauzet važnim poslovima i nemam ni vremena ni smisla za glupe šale. Gospodine, mogu vam otvoreno reći da nikad nisam imao poverenja u vaše mogućnosti i uvek sam bio mišljenja da bi stvar bila daleko sigurnija u rukama redovne policije. Vaše ponašanje samo potvrđuje sve moje dosadašnje zaključke. Ostajte mi, gospodine, u zdravlju i laku noć. Holmes zaobiđa lorda i postavi se između dostojanstvenika i vrata. Samo jedan trenutak, gospodine, reče. Otići s Mazarinovim kamenom bilo bi daleko ozbiljnije nedelo nego biti njegov slučajni držalac. Ali, gospodine, to je nepodnošljivo. Pustite me da prođem. Stavite ruku u desni džep svoga kaputa. Šta hoćete time reći, gospodine? Hajde, hajde, učinite šta sam vam rekao. Šta? Šta? Otkud ovo ovde, gospodine Holmes? Da, veoma žalosno, lorde Cantlemere, veoma žalosno, viknu Holmes. Moj stari prijatelj koji je ovde, može vam reći da me koji put spopadne bogohulno raspoloženje za neku neslanu šalu i onda teško mogu odoleti napasti da podlegnem nekom dramatičnom iskušenju. Tako sam i sad uzeo sebi slobodu, veoma veliku slobodu priznajem, da na početku našeg razgovora spustim dragulju u džep vaše kaputa. Dostojanstveni stari per zurio je čas u dragulj, čas u nasmejano lice pred sobom. Gospodine, nemam reči od iznenađenja, ali, naravno, to je zaista Mazarinov kamen. Mi smo veliki vaši dužnici, gospodine Holmes. Možda imate ponešto izopačen smisao za humor, možda su vam poneke šale i neumesne, ali priznajem da ste me zapanjili kao stručnjak svojim sposobnostima, pa povlačim sve što sam vam malo čas u ljutnji rekao. Nego, kako ste... Slučaj je samo dopola završen. Ostavimo za drugu zgodu razgovor o drugom njegovom delu. A sad još jednu molbu. Kad budete u uzvišenom krugu u koji se vraćate, pričali o uspešnom ishodu ove stvari, molim vas da bar donekle ublažite moju pomalo neslanu šalu. Billy, molim te, isprati njegovo lordstvo i reci gospođi Hudson da ću se vrlo radovati ako za nas dvojicu što pre spremi večeru.